Koji, gdje su komadi? Dobar dan. Izvinite, jeste možda li čuli za dvornik Dina? Za? Dino dvornik, zašto praviš lona od mene? Ta pjesma. Ne. Ne? Jao, niko nije čuo za mene. Jao. Djevojke, može jedno pitanje. Molim vas, nemojte se sramiti sada. Da li ste vi možda čuli za dvornik Dina? Koga? Dino dvornik. Jesam. I šta kažete? Ko? A? Vidi, ne možeš, vidiš tebe. Sviđa, meni se ne sviđa. Evo, pa dođi, možda ti se svidi. Večeras. Ja. Nemam vremena, ja. Nema veze. Uzmi. Hvala.